Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite emisiju Razgovor s povodom. Moj večerašnji gost je bio ovde pre samo nekoliko nedelja. Tada smo razgovarali o obrazovanju, o vaspitanju, o deci, o politici, a malo i o svemu ostalom što čini život. Nažalost, danas nemamo tako lep povod za razgovor. U pitanju su nemili događaji koji se dešavaju u opštini Kovačica. Moj večerašnji gost je gospodin predsednik opštine Miroslav Kiša. Dobroveče. Dobroveče i dobrodošli još jednom. Hvala. Nemili događaji se stalno, kao što smo i rekli, stalno u ovih mjesec dana, čini se, dešavaju u opštini. Građani mogu da naslute da se dešavaju zapravo neke promjene na političkoj sceni, našoj lokalnoj sceni. Šta se dešava? Bili su različiti navodi da prelazite u SNS, da ne prelazite. Bili su navodi vezani za odbornike, da odbornici prelaze u Srpsku naprednu stranku. Šta je istina? Od svega je pomalo istina. Znači, sve ovo je počelo pre negde dva meseca. Onda sam prvo preko jednog posrednika dobio pitanje da li sam spreman da razgovaram o tome da pređem u SNS. Ja nisam htio da kažem odmah ne. Rekao sam da možemo da pričamo. Od mene se tražilo da prevedem sve odbornike Demokratske stranke u Srpsku naprednu stranku, da prevedem sve opštinski odbor Demokratske stranke u Srpsku naprednu stranku i faktički da ja budem taj koji će da ugasi Demokratsku stranku u opštini Kovačica. Mi večeras sedimo ovde u Kovačici, a oni su pre nekoliko dana objavili da sam ja pobegao u Slovačku. Znači, ja nemam, nisam ikad u životu razmišljao o tome da bilo gde drugde živim osim u našoj opštini. Znači, ako me neko bar malo poznaje, nisam sklon tome da bežim. Ja sam duboko uveren da se radi o ispravne stvari i to ću ja da dokažem kad bude došlo vreme. Nakon toga je krenula ta druga faza akcija, to je pritisak na ljude. Da li su to samo verbalni pritisci ili se odlazi dalje? Znači, nekome se nudi, a nekome se preti egzistencijom. Naime, recimo čak i Zoltan odbornik, on je stavljen u poziciju da ako ne potpiše za Srpsku naprednu stranku, onda će ostati bez posla on, njegova supruga, njegovi prijatelji i njegov direktor. Drugi odbornik koji je podlegao pritisku, to je Ivo Radovančev iz Crepaje. Ali ja ću vam sad kroz imena ljudi pričati model šta se dešava, jer to je model koji će se nastaviti prema građanima. Znači, kad sam čuo pre 7 dana da je potpisao tu istu inicijativu i prešao u Srpsku naprednu stranku, ja sam ga samo pozvao telefonom, pitao sam ga, Ivo, da li je to istina, rekao je istina. Ja sam rekao, u redu, poštujem odluku, niti sam imao namere se ubeđujem, niti ima potrebe da se ubeđujem, tim pre što ovo, a to ćete kroz celu priču videti, ovo ne radi Srpska napredna stranka. Ovo radi država. Znači, mi smo svedoci prekrajanja volje građana. Možemo li tako to da nazovemo? Pa gledajte, odbornici su nosioci svojih mandata. Prekrajanje volje građana možda nazovemo tako. Ja nisam sklon da tako to nazivam. Znači, svako ima pravo da radi. Nije mi jasno, jel da, zašto to sad mora baš na ovaj način da se radi. Jer Kovačica uvek bila negde mirna sredina. Mirna sredina politička. Idemo na izbore, ko pobedi, pružiš ruku, idemo dalje. Život ide dalje. S druge strane, evo, sinoć me zvao Sorina, naš odbornik iz Uzdina. Znači, bio je u nedelju kod mene, pazite ovakvu ponudu. Dobit ćeš 5.000 evra i da ti žena ostane da radi ili dobiješ 8.000 evra da ti žena više ne radi. I sinoć je bio u Pančevu, tamo je otišao. Na kraju je došao dotle da su ga u sred kafića skidali jer misle da snimaju. Da je snimao razgovor. Mislim, mi se prvo ne bavimo snimanjem. Mi smo svim našim odbornicima rekli. Znači, ja ovo što pričam, ja mogu je dokažem. Znači, mi imamo svi u telefonima jedan program za Android koji zove Automatic Call Recorder koji snima naše razgovore. To su naši privatni razgovori. Razumete? A mi se ne bavimo snimanjem, da snimamo ljude kad sedimo ovako, što je po meni glupost, jel da? Ovo je program, to je moja lična stvar, da li ja snimam svoje razgovore i ne snimam, jel da? To je program koji snimi i automatski obriše, ako neće sačuvati. Ali mi smo negde morali da napravimo, da kažem, dokaze, jel da? Dokaze da šta se nama radi. Znači, jedna stvar je kad ja pričam, ja vam kažem ovo što sad pričam, ja to sve mogu da dokažem. To su priče ljudi iz odbornika iz Demokratske stranke, koji ćemo možda, ako budemo pravili miting u subotu, to se još razmatra, da će oni javno da pričaju o tome. I oni su dovoljno tvrdi i dovoljno pametni da znaju šta mogu da pričaju i šta. To su njihove lične priče. Ali ja, znači, jednostavno, nisam očekivao da će do ove mere to dodati.